Mislim, naravno, stvari se mijenjaju među vremenu. Međutim, u tom trenutku Amerika je na piku, Amerika je jako razvijena, to je 2003. Još su jako, jako bogati i lijepo žive i ta omladina je vrlo srećna. I tad je taj univerzitet imao komunikaciju sa mnogim evropskim univerzitetima i tu je bilo mnogo stranih profesora. Recimo, meni su bili, polovina mojih profesora su bili Evropljani, Nijemci, Grci, tako da je to bilo interesantno.